I veliki pozdrav svima drugari, dobrodošli u novi video na kanalu. U današnjem klipu večeras radimo trening za ruke sa Milošem, tako da idem sad do prodavnice. I drugari, kupio sam banane i sad idem da pojedem jednu, eventualno dve banane i onda odmaram i idem na trening i tamo vam snijam sve u vezi treninga za ruke. Nadam se da će vam se dopasti video i da ćete ga podržati, tako da svako dobro vam želim i uživajte u ostatku videoklipa i to je to. Uživajte. Evo nas drugari, došli smo u teretanu. Kao što vidite, radimo zagrijavajuće serije. Tu se malo Miloš i ja zagrijali, čisto da prokrevu mišić. Odradili smo par serija sa bučicama i par sa krivom šipkom. Ako se pitate zašto sa krivom šipkom, zato što jednostavno da bi ruke navikle na taj pokret, jer vidjet ćete zašto, tačno je zbog čega. Jer ćemo tu gurati neku srednju kilažu, ali najbitnije vam je taj negativ dole, znači slobodno možete cimnuti, ali zato mi je obaveza da spuštate polako i to je to, vidjet ćete u nastavku. Ovo nam je drugari prva vežba, vidite kako ga onako cimnem i onda spuštam polako ka dole. Znači, probajte ovu vežbu, jako, jako je dobra vežba, tako da jednostavno, opet ponavljam, ovdje sam stavio tri petice sa strane, vi odaberite kilažu sa kojom možete da radite, ukoliko vas bole, ne daj Bože zglobovi, naravno smanjite kilažu ili promijenite vežbu. Ja bih vam više savjetovao da promijenite vežbu, ali kako vi god hoćete, sam rekao, evo sad, da vam kažem da radimo ovu vežbu sa dropsetom, neobično je bez stomaka, pa ono, drugi sam čovjek, ali ruke su tu ostale i taj gornji deo najbitniji ostao. Tako da ubacite ovu vežbu sa ovim dropsetom, verujte mi, zapalit ćete biceps, zapalit ćete, verujte. I sada je Miloš na redu da odradi ovu vežbu. Njemu sam dao da radi ovu vežbu, već radimo, ne znam, meseci nešto, meseci jače dana bukvalno radimo ovu vežbu. Oduševio se stvarno i on što tiče napretka u gornjem delu i donjem, naravno, primetio je jako. I tako da počeo je sa mnom da trenira, vidjeli ste onaj prvi naš trening i to ste nam podržali jako, jako dobro. Opet vam se zahvaljujemo na podršci i to je to, jednostavno, nemam šta više da vam kažem, odradili smo ovdje 4 serije. Po 8, znači sa krivom šipkom 8 ponavljanja, sa bučicama max smo radili, tako da vidjet ćete u nastavku videoklipa dalje kako izvodimo vežbu. I ovo je drugari, druga vežba za biceps, na sajli, postavite se kao što se ja postavio i verujte mi, jako dobra vežba, probajte, uverite se sami i bez brige i najbitnije vam je kad radite biceps, pogotovo da radite negativ, što znači da spuštate jako, jako sporo, da bi izolovali taj
mišić bicepsa. Tako da probajte ovu vežbu i sad ćete vidjeti kako Miloš radi i on se oduševio stvarno s ovom vežbom, tako da nema šta drugo da vam kažem, sem da probate i da napišete u komentaru da li vam se sviđa ova vežba i da li vam radi posao. I ovdje smo odradili još tri serije i odradili smo po 8 do 10 ponavljanja. I opet ponavljam, negativ vam je najbitniji. I ovo nam je, drugari, treća vežba za biceps, isto je jako, jako dobra vežba. Ne znam šta da vam kažem, probajte ovu vežbu, ovo je bukvalno naš kompletan trening za ruke. Vidjet ćete, ovo nam je bukvalno i posljednja vežba za biceps, sasvim dovoljno vežbi za biceps. Tri vežbe za biceps, tri za triceps i sasvim ok. Probajte ovu vežbu, verujte mi, jako dobra, jako. Znači nema bolje, bukvalno, probajte. I ovdje smo odradili još dve serije, ove vežbe za biceps i onda smo prešli na triceps i malo smo povećali kilažu čisto da nas dirne, što bi rekli tako. Sada se bacimo na triceps. Ovo je prva vežba za triceps, ja sam radio ovu vežbu, a Miloš je radio uski bench, pošto njemu ne odgovara ova vežba. I ja ovu vežbu volim da nazovem Nixa style, pošto on ovo objasnio, tačnije radio ovu vežbu i ja bukvalno sam odmah krenuo da radim tu vežbu i ne znam, znači kuće kad sam trenirao old school varijanta, ovo mi je bila prva vežba za triceps. I znači bukvalno idete 7 ponavljanja iza glave, 7 na čelo i 7 na vrat i verujte mi, zapalit ćete triceps samo sa ovom prvom vežbom, a sljedeće dve su isto jako dobre, a sa ovom ubedljivo ćete zapaliti triceps. Probajte obavezno ovu vežbu. A ovdje ćete vidjeti kako mi još radi uski bench, njemu to baš ono ide od ruke. Ja ne volim tu vežbu da radim, ali zaboravio sam da kažem da onu vežbu koju sam radio prvu za triceps, tačnije pre ovog uskog benča Miloševog, uradite 4 serije, objasnio sam vam bukvalno 7, 7, 7, znači 7 iza glave, 7 na čelo i 7 na vrat. E sada želim da vam objasnim koja je razlika između ove vežbe i one što sam radio na krivoj šipci. Razlika je u tome da ovdje bukvalno ne forsirate lakat, ovdje pogađate nevjerovatno tu glavu tricepsa. Znači probajte ovu vežbu, lakat vam uopšte ne radi. Znači jer vi kad radite onu s krivom šipkom više osjetite nekako lakat, ako kontate na šta mislim. Tako da probajte ovu vežbu i uverite se sami. Ja vam opet ponavljam i govorim da meni ovo prija više, nekako ne osjetim lakat, a više osjetim triceps.
Ovo nam je treća vežba za biceps, odradite 4 serije po 12 do 10 ponavljanja i na kraju ga zadržite kao što vidite kako ja radim. I to je to što se tiče današnjeg treninga ruku, sad ćete vidjeti Miloša kako radi ovu vežbu i sa ovom vežbom završavamo današnji trening za ruke. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ostavite like, share, subscribe, mnogo bi mi značilo, a ja vam želim svako dobro, budite svi zdravi, veseli, srećni i uživajte u svakoj minuti života. Tako da svako dobro vam želim i prijatno.